Pozdrav svima. Dobrodošli u nešto drugačiji kontakt. Drugačiji, ali suštinski isti, jer ćemo i u ovom kontaktu iskreno razgovarati i istinu govoriti o našim stavovima, o našim ubeđenjima i mišljenjima slobodno. Sa mnom večeras je čovjek kojeg ste također vi predložili, jer uglavnom vi predlažete goste, jer vi želite da znate priču njihovog života i onoga sa čime se oni bore. Večeras je tu Mirsad Bakan. Dobrodošli. Hvala. Bolje vas našli. Hvala na pozivu. Kako ste? Znamo i za bolje. Ja sam razmišljala kako da krenemo ovu emisiju sa vama i dosta je stvari koje bi možda mogle da se pomenu na samom početku, ali ipak biram da koliko god teška situacija i tema bila, ovaj početak krenemo sa pozitivnom stranom, to jest pozitivnim pitanjem. Da li znate da u ovom gradu postoji grupa mladih ljudi, baš mladih ljudi, tu negde do 24-25 godina, koji nisu vaši rođaci, koji nisu vaše komšije, koji nisu vaši prijatelji ili možda prijatelji vašeg rahmetli sina, ali su oni srcem uz vas, uz vašu porodicu i jasno izražavaju stav da kogod i kad god da se organizuje protest u Novom Pazaru ili bilo gdje, a da je tema vaša situacija, da će oni biti tu, jer kako oni kažu, smatraju da je biti tu njihova obaveza. Jeste li znali za njih? Iskreno da kažem, prvi put sad to čujem. Nisam znao stvarno, mislim, izuzim njegovih drugara, prijatelja i to sve. Nisam znao za takvu, ajde da ga nazovemo takav pokret da ima, ili neka organizacija takva. Ne znam sa što da kažem. Iznenađen sam, iskreno da vam kažem. Ja sam namerno htjela da krenemo sa ovim, jer mogu da pretpostavim šta se sve vama mota po glavi, hajde tako da se izrazi. Jer sigurno ste nailazili na razne komentare, a eto da upoznamo javnost, to jest onaj dio javnosti koji ne zna priču. Vama je sin poginuo, to jest ubijen na pešačkom prelazu u Zemunu prije 3 godine i još uvijek se odlaže ročište za to ubijstvo. I pretpostavljam da ste nailazili nakon toga na velike boli kroz cijel taj proces. I zbog toga sam htjela da vam dam tu informaciju na samom početku, jer nadam se da vam nade nije nestalo. Pa nade neće, nadam se, ni nestati dok sam živ. Već nekoliko puta verovatno ste upoznati s tim da sam od samog početka govorio da slučaj uvijek nailazi na prepreke. Sad, da li je to rađeno svesno ili nesvesno, može čovjek da nagađa, ali da pravi se ista greška više puta, onda već to je namjera, nije slučajnost. Tako da od samog početka je sve krenulo nekim usporenim tempom. Nije imalo tu neke želje, neke volje. Odlaga, prije nego što je odlagala suđenje, do suđenja smo čekali 2 godine. Znati sami da je veštačenje, da su vraćana u tužilaštvo, jer tužilaštvo navodno nije imalo novca da plati tad veštačenje saobraćajno tehničko. Da već prije toga je bilo da se tužioc nije pojavio na lice mesta, da 4 sata posle, pošto je udaren moj rahmetli sin, on je udaren u 17:03 minuta po kamerama, sa snimka se vidi, u 21 čas je uzet uzorak da se radi test za alkohol. Znači to je već 4 sata gde sumnje uvijek ima. Znači ako se radi se odmah ili na licu mesta ili se povede ili ne 4 sata posle. Već on je 2 dana posle toga preselio, nije pritvoren vozač.
tužioc nije izašao na lice mesta. Iako sam ja posle tražio da li se ti dana nešto desilo, jer tužioc je bio taj dan dežurni, da li se nešto baš veliko desilo, da li je bilo neko ubistvo, da li je, ne daj Bože, neki manijak, dijete, neko napastvo ili nešto, nisam mogao da nađem da se tog dana desilo nešto u Zemunu ili u tome području koje obuhvata to treće osnovno javno tužilaštvo. Tako da ne vidim razlog zbog čega nije izašao na lice mesta. Ako su telesne povrede opasne po život koje je moj sin imao, bile od samog početka, znači to je hitna konstatovala na licu mesta, sve to, ne vidim razlog da se ne pojavi. Onda saslušanje optuženog mesec i pol dana posle, znači on je imao vremena da se savjetuje i sa tužiocima i mislim da je trebalo mnogo prije da se uzme njegova izjava. Kažem, posle veštačenja rađena, tamo imamo 2 godine, pa od te 2 godine su počele suđenje, koje je ovo sad već poredu više i ne pamtim, iskreno da kažem, 4. ili 5. se odlaže. Što oni uporno sad, recimo, traže, mislim, njegov advokat insistira na tome da je psihički neuračunljiva osoba ili kako već to da se izrazim, ali ja ne mogu da shvatim da osoba koja završi srednju školu, položi vozački ispit, zaposli se odmah po završetku srednje škole, bude neuračunljiva, ne ide mi to nikako, kako uspe to, ajde da kažem, izvinjavam se vašim slušalcima, da budala da to sve završi. Tako da, a što se tiče snage, što mi pitali na početku, snage ću imati koliko mi bude Allah Dželešanu do života, borit ću se do kraja, znači da isteram koliko mogu, koliko sam u moći, a za ostalo vidjet ćemo 27. decembra šta će, kakva će odluka biti, šta će biti. 27. decembra opet idete u Beograd. Opet je zakazano ročište gdje treba da se pojavi veštak psihijatrijske struke da objasni šta je to malo ispod minimuma što je ona zaključila, da li u osnovu razgovora ili nekog testa, verujte da ne znam kako se to radi, što se radi. Ona je zaključila da je malo ispod minimuma njegovo psihičko stanje. Ni ja ne razumijem, vidjet ćemo šta je to ispod minimuma. I to će biti koji put po redu da idete i da sve to iznova preživljavate? Verujte da ne znam. Od marta meseca su krenula suđenje. Prvo je trebalo da bude u januaru, pa je odloženo zbog bolesti sudije. Pa se onda jednom nije pojavio veštak saobraćajne struke, pa jednom se nije pojavio veštak psihijatrijske struke. Jednom je bilo odloženo, neki papiri nisu bili stigli u sud. Šta li, verujte da i ne pamtim više, nemam snage da pamtim, iskreno da vam kažem. Evo se pitam, čisto iz razloga da bi našim gledaocima bilo jasnije da je taj proces stvarno težak i mučan i da pored tragedije koju ste doživeli i preživeli, da se preživljavaju te manje i veće tragedije nakon toga konstantno, a da ste vi u stanju da budete tu, da se borite, i želim da kažete ono što ste prije nego što smo krenuli emisiju rekli, a to je razlog zbog čega sve to radite. Vi ste mi rekli, eto sad da vas... A znate kako, razlog je, kao što sam vam rekao, povratka mom sinu nema. Znači, to je završeno. Jedina borba koja je moja, i opet ću da naglasim i ovom prilikom, eto, možda na fejsu ili negde pročitaju ili vide ovaj snimak, prijatelje s kojima sam stupio u kontaktu, porodice takođe, stradale dece, i jedna porodica koja, baš smo ovako, Zemuna je ta porodica, Perac, njihov sin isto nastradao, znači mi se borimo da se to više ne desi nikome.
Jer ponavljao sam pre par dana posle slučaja sa mojim rahmetlisinom, brat i sestra su udareni na sljedećem pešačkom prelazu gde je moj sin udaren. Hvala Bogu, preživeli su jedno, to su manja deca rasta bili. Ne, mislim da je sestra bila 9 godina, a brat 7 godina. Ali ta tužioc izlazi na licu mesta. Znači ja sam od tog dana, od kad mi se desilo to što mi se desilo, uporno gledam, čitam i tražim ponašanje vlasti, tako da kažem. I u većini slučajeva tužioc izađe na licu mesta. Bez obzira da li je smrtni ishod na licu mesta ili su teške telesne povrede ili su lake telesne povrede, tužioc izađe na licu mesta. Dok kod mene nije bio slučaj da izađe na licu mesta, što sam rekao. Za mnogo gluplje stvari se određuju pritvori od 48 sati za slučaj Rametlijarna do nije bilo zadržavanje 48 sati i na pitanje zbog čega nije zadržan, dobili smo odgovor da je imao uredno prijavljeno prebivalište. Prvi put da čujem da je to razlog da neko nije pritvoren, ako ima uredno, pa mi moramo da imamo uredno prijavljeno prebivalište, kako bi imali ličnu kartu, kako bi imali osnovna neka dokumenta. Tako da, što je meni jedan advokat isto iz Beograda rekao, kad sam išao na razgovor s njim, pa mi je malo to slikovito pojasnio, kaže, ovo je vaš put. Vi, kaže, treba da ste ovde, a vi ste, kaže, ovde. A od početka do ovog dela, sve što se dešavalo i što se sve zagužvalo, to, kaže, ne postoji advokat koji bi mogao to da vam ispegla. Znači, one bitne stvari su se na početku što se izdešavalo skrile, njemu nije rađen, recimo, eto da se vratim, nije mu rađen test na narkotike. Koliko god mi da imamo saznanje, što imamo, recimo srednji mi sin je bavio se sportom, ranije ima prijatelja, igrao je fudbal, ajde kažem po celoj Srbiji. I došli smo do saznanja da mali koristi. Koristi, znači koristi travu, alkohol pije, ali to sad je mnogo teško dokazivo. I bilo je teško dokazivo i posle nedelju dana, jer u tom je trenutku da mu se uradi bilo kakav test, on će da kaže ja sam to da nas uzeo. I to sve pada, pred sudijom u vodu pada. Tako da, dosta je propusta bilo, dosta se nonšalantno ponašali prema slučaju. I da se vratim na vaše pitanje, cijela borba traje da se spreči bahato ponašanje vozača. Znači da se spriječi bahato ponašanje vozača, ne samo u Zemunu i u Beogradu, negdje uopšte u celoj Srbiji. Znači imamo zakon, delimično dobar se tiče saobraćaja. Muka me naterala, pa sam postoji doktor i pravnik i sve. Ali uvijek za te saobraćajke se uzimaju neke olakšavajuće okolnosti. Ne vidim razlog, olakšavajuća okolnost, jurneš s autom na dva pešačka prelaze. Tačno je da nisu obeleženi semaforom, ali su obeleženi saobraćajnim znacima. 40 km pred svaki saobraćajni znak je postavljeno ograničenje. Još više boli posle njegove riječi, njegove izjave da nije njega rahmetli Ernado od 1,90 m video na pešačkom, a video mu bele slušalice u ušima. Mislim, to su neke stvari posle. Da se ne vraća... Ostat bez deteta je nešto, ne daj Bože nikome da ga Bog ponudi time, ali verujte da više boli posle ponašanje te porodice me je više bolelo nego što mi se desilo. Za 2 godine nikad niko mi nije pozvao ni što kažu saučešće ili glavu da nas zdravi. Prvi put kad smo se sreli u sudu, došao je prvi put sa roditeljima i sa advokatom. Roditelji ni prišli nisu, nisam ih tražio, čak sam više i mojem advokatu rekao, mom advokatu sam rekao, molim te ako našto, nemoj da mi prilaze. Jer nisu našli nas odno 2 godine i ne treba sad ni da prilaze,
Mali mi je tek u sudnici izjavio za učešće. Znači, možete da vidite o kakvim se ljudima radi. S kim imate posla. To vam odmah daje do znanja da je ono što se kaže jednostavno može mi se. Nažalost. Nažalost. Ja uvijek ponavljam, ne možemo ovo tretirati na neke drugačije načine, da gledamo Bošnjaki i tako te stvari, Srbi, veze nema. Znači, ovo je isključivo pitanje da li si približen vladajućoj stranci ili nisi. Znači, oni su bliski vladajućoj stranci, to pouzdano znam, i jednostavno čuvaju se, ne ljagaju jedni drugije, nisu kao mi da se sladimo jedni drugima na muku, nego se drže. Kad ste pomenuli to, hajde da kažem, slađenje, održano su dva protesta u Novom Pazaru u poslednje vrijeme, dvije subote su bile vrijeme za protest, iako se protesti dešavaju u cijeloj Srbiji, protest u Novom Pazaru je imao dodatnu temu, osim one koja je bila vezana za životnu sredinu. Mi smo u Pazaru odlučili da nam ipak glavna tema bude slučaj Bakan, Mavrić i Skarep, te tri porodice. E sad, protesti su se održali. Vi ste bili na prvom protestu, vi i ostale porodice. Bio sam na prvom protestu i kao i za prvi, mislim i za drugi, da se nije znao organizator. Jednostavno nisam mogao da se ne odazovem tome. Rekao sam naravno i na početku da ne bih želeo da bude to bilo kakav politički performans bilo koje stranke, sve tri koje su ovdje kod nas, bošnjačke stranke. I onda na drugom se nisam pojavio. Razlog je za to što nisam mogao da verujem da naši sugrađani i da građani, ajde da kažem Sandžaka, mogu onakve komentare da daju na Facebook stranicama i Facebook portalima, da jedni i druge stranke prepucavaju, da se slade botovima SNS-a, da im lajkuju njihove komentare, da li je bilo više protestanata ili demonstranata, kako već, da je bilo više policije i novina. Tačno je, znači, tačno je da je na prvom protestu, na drugom, ne znam stvarno kako je bilo, na prvom, kad bi se sabrali novinari i policiju civilu, normalno koja je bila, više je bilo njih nego građana. I onda nailazim na komentar gde pita gde vam je Sulejman, gde, ne znam, da vam kažem, ja jednog trenutka da sam video jednu zastavu bilo koje stranke, znači bilo koje, ja bi napustio skup. Jer nisam toliko vremena teo da mi se slučaj politizuje i sve to, a naravno da naglasim da su i sve tri stranke postavili pitanje u parlamentu za slučaj Bakan, ali kad se radi ovamo o tim protestima i o tome svemu, nisam dao i bilo o kakvom pitanju. I čak sam više par političara s kojima sam razgovarao, ja kažem, slušajte, ako pitate sa srca, pitate da zamislite da sutra, ne daj Bože, može biti vaše dijete, bratsko, sestrino, možete da pitate slučaj Bakana. Ako mislite da radi političkih poena, nemoj da pitate, nema potrebe stvarno, jer na to da neko šićari poene, ne bi dozvolio. Jer ako neko neki poen zaradi, onaj koji izgubi, onda će da mi pljuje po imenu, po prezimenu, po rametlisinu, neću to dozvolim, iskreno kažem. I najviše što me je zabolelo, to je kad sam čuo izjavu ovog iz Sjenice, Sjeničaka, šta je on, predsjednik opštine, mislim da, ili skupštine, šta li gore, gde na Pinku daje
u razgovoru desila se, kaže, neka ubistva u Pazaru i u Tutinu. Tačno je da se desila u Tutinu, ali se nije u Pazaru. U Pazaru se desila druga neka, koja i dalje nisu razjašnjena. Ali za slučaj, ova tri slučaja, zbog čega su i protesti, nije se desilo u Pazaru, desilo se u Zemunu. E to je trebao na Pinku da kaže, da se desilo u Zemunu. I to nisu neka. To su ubistva. Oni za moj slučaj kažu, pa to nije ubistvo, to je saobraćajna nesreća. Ne, ne, to je za mene ubistvo. Nehat, nema nehat. Ja ne vidim nehat na snimku. Ali dobro, sad da se ne vraćam na to. Tako da vidim već danas je gostovao ili juče da je sasvim drugačiju izjavu dao, da on razume nas, ne razume on nas. Nas, mene iz Karepa ne može niko da razume. Ja kažem, ako je trebalo da se u subotu prošlu okupi narod, trebao je najviše zbog Mavrića da se okupi. Ja i Skarep, mi i našu decu ne možemo da vratimo. Ne postoji adekvatna kazna kojom ćemo mi biti zadovoljni, ja i Skarep. To govorim iz ugla roditelja. Jer, evo sad recimo da se prinači ova presuda Belici ovom policajcu da kažu osuđen je na 100 godina, Skarep ne može vratiti njegovo dijete. Osuđen je na smrtnu kaznu i Mitrović koji je mojeg sina ubio, mi ništa. Ajde kažeš, pa hajde, ova je pod zemlju neki, ali opet ništa, mislim ne dobijamo mi time ništa. Jedino tu šta može da se uradi, šta je moglo da se uradi, to je za Mavrića. Za njega je moglo da se uradi. Žalosno je to što naglasiste da su u cijeloj Srbiji bili protesti druge namjene. E sad ispada da je kod nas u Pazaru sve super. Evo, otvorite Facebook, vidite da po ceo dan neko na nešto kuka. Ili mu je krvava rijeka, eto ja ne živim pored rijeke, ili je krvava rijeka, ili je trotoar uzurpiran, ili je, ne znam ti, puklo ono, ili je komšija izašao s međom, ili posečena šuma, ili... Gde su ti ljudi bili u subotu? Znači, ajmo ljudi, ako imam... Kod nas je malo to drugačije, to je moje mišljenje, kod nas malo to drugačije... Svata ako izađeš na protest, e, ti si protiv ovoga ili ti si protiv onoga. Nismo mi protiv nikog. Mi smo samo za ono da živimo normalno kao ljudi. Ne vidim šta je tu sporno. Rijeka krvava, pa ajmo da nađemo, da vidimo dakle ide, šta ide, ajde da rešimo. Plus da nas vidim da su ljudima stizale ove kazne, upoznati ste verovatni, vi ste im. Mislim da će biti kontraefekt s ovim kaznama. Kako mislite kontraefekt? Pa ako budu iz ovu subotu ponovo zakazani protesti, da će se više naroda odazvati. Da će se više naroda odazvati, jer bude narod trpi, ono se kaže, ali kad pukne, onda ne velja rabote. Ali mislim da je narod u Pazaru već pred pucanjem uplašen jeste, dok li će to trajati. Je li mislite da iz tog straha ljudi ne dolaze na protest? Upravo to. Upravo to. Veliki je strah. Uvijek će neko nekom da se zameri. Veliki hatar mi neki imamo ovde po Pazaru, pa ne mogu za hatar, ajde mogu da razumijem, ne mogu za hatar sina, ali ne mogu za hatar komšije, pa znaš, brate, on je u tu stranku, pa kako ću ja, pa, a da to je mnogo dobro. Ti ne izlaziš protiv njega. Ljudi, moje mišljenje treba da razgraniče nebitno u koju si stranku i ako kažeš nešto da stranka dobro ne radi i stranka to treba da prihvati dobronamerno, a ne da te posle odmah proglasi nekim izdajnikom ili ne znam ti kako već, tako da je to malo kod nas drugačije. Recimo dve stranke koje su koje podržavaju SNS, one su se ogradili od te proteste i pozvali su građane da ne izađu na proteste. I znajući da su to, ajde kažemo tako da se izrazim, dve najjače stranke trenutno, mali broj je zbog toga ljudi izašu upravo zbog toga. Jer uvijek ima nekog negde
zbog kog ne bi da ga vidi taj ko ne treba da vidi, ko me razumete što kaže. Tako da, jedino, eto, taj kontraefekt što kažem sad zbog te, upravo te policijske kazne, mislim, policijske prekršaja tog što su pisali ljudima, šta će se izroditi, vidjet ćemo. Ne znamo šta donosi sutra, jutro. Ali jedno znamo da su bili i da ljudi koji su bili tu, bili su slobodni da kažu zbog čega su i što su uopšte tu. I to je možda neki vid nade i možda ste, ne znam da li ste sad vi pričali tu sa ljudima, da li ste prepoznali neke vaše prijatelje tu. Sad ću da vam kažem, na prvom protestu prošle subote koji je bio, osim znači rodbine, pa ajde da ne preteram, 2-3 čoveka koje ja znam, ono, lično, dosta je bilo ljudi koje nikad u životu nisam sreo i video. Znači, a za one za koje sam se nadao i siguran sam bio da će doći, nisu došli. Upravo iz onih razloga malo pre što sam vam naveo. Ja ne bi mogao, ja ne snašlo kažem nikog, a daleko bilo, znači ne postoji ta stranka, ne postoji kad se ne bi odazvao. Da je, na primjer, za drugog. I ko što sam se odazivao, ali dobro, sad su neke okolnosti drugačije. Nadamo se da će i to da se iskorijeni taj strah i to sve. Vidjet ćemo. Kažem, za to prošli se nisam ni pojavio. Ali je bio vaš brat to? Bio je on tu, nisam imao snage, jer ne mogu da podnesem neke stvari, jel, dobro, o tom potom. Šta očekujete od ovog sad ročišta koje treba da bude 27. Pa sad bi trebalo, kako sam načuo bio i od advokata, da je tužilac spremio završnu riječ. Naravno, posle tog izlaganja te veštakinje psihijatrijske struke. Ne znam, nemam više predstavu, iskreno da vam kažem, s tim da po optužnom predlogu tužilaštvo traži minimum 2 godine, a znajući kakve su kazne što se tiče tih saobraćajnih prekršaja i to sve, ne nadam se nekom, opet se vraćam na ono od malo pre, meni godine ne igraju ulogu. Znači, samo i nikad, evo 3 godine ću sad u martu, mi nismo pali po tragu da tražimo neku vezu da bi se to nešto van zakona radilo. Snimak je tu, veštačenja su tu. Znači, izvolite, samo po tome, ništa više. Mi, znači, ne tražimo, čak što više, eto sad da kažem, dao sam materijal ceo jednom vrsnom veštaku ovde kod nas u Srbiji koji je pogledao to sve i ne delimično, nego 95% je zadovoljan time što je uradio saobraćajni tehnički fakultet u Novom Sadu. I to je dovoljno, ima tu dovoljno dokaza da ne bude nehat što se njemu stavlja na teret. E sad, znajući da te kazne u saobraćaju idu od kućnog pritvora, kako kažu to, nanognicom ili uslovno, ili ne igra mi ta uloga, da li će 5, 10 godina, 8 godina, godinu, da li će ga osloboditi. Ali samo kažem, zamislite, sutra taj isti izađe u saobraćaju i napravi isti problem. Šta će da kažete toj drugoj porodici? Ćete da kažete, joj, izvinite, pa mi nismo znali da će ovo da se desi. Znali ste, jer on je to jednom već uradio. I vidi da je prošao olako, bez problema, tako reći, i on će to popet uraditi, što on sad kaže,
pa ja sam to već jednom uradio, to je meni kod šali. O tome se radi. Tu je ta cela ovaj poenta gde vi u saobraćaju malte ne uzmijete nečiji mlad život, a za to dobijete, mogu slobodno da kažem, nagradu. To je za mene, ne samo za mene, samo da pitate te roditelje, recimo da pitate roditelje, zadnji slučajevi su bili Karaburma i Niš. Samo njih da pitate. Jer ovaj, na Karaburmi što je bio ono dete, ovo mu nije prvi put da pravi iste te prekršaje. I šta sad treba da dođe, i tad je tužioc nije hteo da pritvori počinjac. Da se nisu digli meštani da blokiraju ulicu. E sad se vraćamo na naše proteste. Da li su i njima pisali kazne od 5000 dinara, kao što pišu sad našim ovaj građanima Novog Pazara? 3-4 dana je trajala blokada. U Nišu isto bilo blokada. Da li su tad pisane kazne? Jer, što rekao ste malo prije, mi smo specifičan grad koji jedini se nije odazvao tome protestu ekologije. Tako da ga ovaj, nazovemo. Jer smo imali neke druge probleme, ali to je sve, znači, da nam je sve drugo potrebno. Da su nam čiste ulice, da imamo zasađeno drveće, da nemamo smeća, da su nam rijeke čiste, što kažu, nekad su iz Raške i Jošanice pili. Sad više ja ne znam da li tu ima i riba. Ovaj, nema. Daleko gde vidio kako ribu, ne znam. Tako da, dosta nekih kontradiktornih stvari i dešavanja ima. Za to biste verovatno trebali da pozovete nekog koji je kompetentan o tome da razgovara s vama, ali eto, to je moje viđenje, ovaj, konkretno se tiče tih protesta. Zbog čega sam se odazvao na prvom, zbog čega nisam na drugom? Rekli ste mi šta očekujete od sad budućeg ročišta, a šta očekujete od zajednice? Imate li neka očekivanja? Iskreno rečeno ne. Nemam, ovaj, već kažem samo da bi, što se kaže, da se završi, da vidimo da li će imati obraza da odrade kako, da odradi, ne obraza, nego da li će imati smelosti sudije da odradi na osnovu dokaza koji su ovaj, jel te, na stolu ovaj, ispred njega. Da li će imati uticaj ili neće, ne znam stvarno, jer mi gore je sve. I sudija, i tužioc, mada tu gore i moj advokat, ovaj, ali najgore je što najžalosnije hoću da kažem je što je u Srbiji ta oštećena strana, kako nas nazivaju, mnogo, prvo je to ružan naziv, nismo mi oštećeni u smislu da nam je, ne znam, slupa na auto ili nešto ćemo kupiti drugo, aj nećemo po istoj ceni, uzećemo jeftinije. Nek traže pravnici adekvatan naziv za nas. Eto, tako da kažem, jer oštećeni nismo, oštećeni, ja mislim, gde može nadokne da neka štete da se napravi. Ja kažem, mi smo obogaljeni, eto, tako narodski rečeno, ovaj, ali da se od, nek se osudi po onome što je ispred sudije, znači ne tražimo ni manje ni više i da se stavi jednom, da li ćemo biti zadovoljni, da li ćemo ulagati žalbe, nećemo, da li ćemo ići na apelaciju, ne mogu sad ništa unaprijed da ovaj prognoziram. Iskreno kažem, nemam neko posebno mišljenje ovaj, da će nešto wow da se kaže, da silo se. Tako, vidjet ćemo, što tiče zajednice, pokazalo se za ove 3 godine, ko je pratio slučaj, ovaj, mogo i da čuje i da vidi, tako da nek se odluči kako se odluči, ono što je do nas, porodice, mi ćemo u mogućnosti kojoj smo teret, se kaže, dokle budemo i kad bude to, je to, da li ćemo prihvatiti ili nećemo, to je već nešto sasvim ovaj drugo, tako da se čekamo taj 27. pa da vidimo šta je. Ja sam vas namerno pitala ovo zbog toga što, opet kažem, želim da
da se to pomene zbog naših gledalca i gledateljki koji prate ovo, da su sigurni ti komentari koji ostanu na društvenim mrežama i možda poruke koje dobijete, koliko mogu da vas, hajde kažem, ne mogu da vam pomognu, ali mogu da vam daju neki osjećaj, ok, ljudi su uz nas, shvate nas, razumiju nas. Isto tako mogu da budu komentari koji vas sigurno zabole i koji sigurno nekako vama teško padnu. Čisto zbog toga sam postavila to drugo pitanje. Upravo zbog tih komentara koji nam teško padaju, mislim, supruga se nije pojavila ni na prvom protestu, zbog toga se nisam ni pojavio na drugom protestu, a što se tiče komentara podrške, iskreno kažem, od prvog dana su nam stizali svi strana. Svi strana, i Srbije, i se, ono se kaže, iz Evrope, cijele, i Amerike, i sve. Hvala svakom na podršci. Nuđene su razne pomoći, ne mogu dušu da griješim, to znači stvarno od finansijske, pravne, ali da vam kažem, to su sve recimo ljudi koje ja nikad nisam upoznao. Eto, pročitali su, videli su, prvo onaj snimak kad se objavio bio je zastrašujući, i onda ljudi nisu mogli da veruju kako je ceo slučaj imao tok. Mi skoro mesec dana nismo znali ime i prezime počinioca. Da dođem do broja telefona ovog inspektora koji je radio uviđaj i pitam ga, reci mi ko je, šta je, mislim, zna li se uopšte, ili znaš kako, druže, ja više s tim nemam fizički kontakt, ja sam to predao u tužilaštvo. Pa dobro, u koje ste tužilaštvo predali, imam neke prijatelje u Beogradu, gore otići će ljudi, to znaš, da padnu po tragu. To je u drugo tužilaštvo. Dobro, ja sam im ljudi gore, rekao tako i, možda mi vidiš u drugo tužilaštvo, ili stigao predmet, dan, sve, ulica. Tišla osoba gore, zove me, kaže, Mirsade, jesi li ti siguran da je to u Zemunu? Rekao, ulica Cara Dušana, Zemun, rekao, snimak je izašao, sve, kad čujem tamo u pozadini glas, a kaže, nije ti to drugo, to ti je treće tužilaštvo. A kaže, to ti je treće, pa ne znam, rekao, meni je inspektor rekao da je drugo. Znači, ako neko ko radi na tome, u kontrastranu vas šalje, već imate sumnju. Što kažu i neki, ne postoji teorija zavere, postoji samo zavera. I onda sve, znači, te okolnosti kakve se dešavali, šta se dešavali, i sad, recimo, ljudi su posle ogorčeni na taj takav pristup, na to posle odugovlačenje, već kad... Na odnos prema tom slučaju. Da, i već kad je bilo da se vrati veštačenje i da bude odgovor portparola trećeg osnovnog tužilaštva, javnog tužilaštva iz Beograda, tužilaštvo nije imalo para da plati 140, mislim, 2000, nema to mi da se reši. 142.000 nije imalo para da plati Beogradskom fakultetu tehničke nauke da uradi veštačenje. I onda oni vratili na tužilaštvo, i onda tužilaštvo čekalo da ponovo predmet pošalje Novi Sad. Onda ljudi toliko su, kaže, stišu mi poruke, aj molim te, kaže, evo mi ćemo da platim. Jer ja sam tražio, ja kao otac, ja sam tražio preko advokata da advokat kontaktira tužioce, ja sam teo ja kao otac da platim, znači nemam ništa, samo koliko je financijski, da ne utičem i sekunde. Ili ako ne mogu ja, da nađem neku humanitarnu organizaciju ili neko udruženje, da oni uplate novac. Samo da se to završava. Međutim, zbog tog nekog sukoba interesa, kako li već, nisu dali. I čekalo se. I ovo da vam napomenem, najžalostnije bilo sam ja, recimo, 2019. godine u decembru mesecu uputio žalbu na prigovor na rad zamenika tužioca koji je postupajući u predmetu,
I nisam hteo, predosećao sam jednostavno o čemu se radi, nisam hteo da uputim žalbu, prigovor na rad njegovom glavnom tužiocu, već sam to sa advokatom uradio i poslali smo na republičko javno, na republičko tužilište. Posle par dana, mislim 4 radna dana da nisu prošle, meni je stigao odgovor da su uzeli u razmatranju slučaj i da su prosledili na treće osnovno javno tužilaštvo, glavnom tome tužiocu, Boris, ne mogu sad prezimena da setim, da su poslali njemu da vidi, on se to naravno tamo s kolegom. Znate kada sam dobio odgovor? Šta mislite ovako otprilike, evo, ako iskreno spitam? Dan, dva. 9 meseci. U septembru sam dobio odgovor od njegovog glavnog tužioca gde on je napisao da je sve u skladu sa zakonom urađeno. Nakon 9 meseci. Nakon 9 meseci. Rekao svakam u času. Boga mi, možda me čovjek bi zaboravio. Pa šta drugo da 9? Ja kažem, mislim, nije moj slučaj jedini. Jer to je statistika, to nisam ja pisao, to možete da nađete na internetu, da je treće osnovno javno tužilaštvo proglašavano godinama unazad kao najgore u Srbiji. Znači, to je kraj, nema dalje. Znači, niko se tu nije žalio što mu je nešto urađeno po zakonu, već sve što se radi van toga. Samo uzmite presude, njihove da pročitate. Evo, recimo, ova porodica Perač i ovaj vozač GSP-a što je poginuo, mislim, to je smiješna presuda koju je dobio momak koji je mi ubio sina, na koji je radio, na poslu je bio, on je bio vozač gradskog autobusa. GSP-a, vozač GSP-a. Momak koji je imao zabranu izlaska, koji je već bio pod nekim tamo sankcijama, narkoman, dođe, ubije čoveka na radnom mestu i dobije neku smiješnu kaznu i evo, još nije na izdržavanje kazne. Tako da to treće osnovno gore, Bog da pomogne, čiji su predmeti gore. Ne samo moj, nego svima, i naročito ko nije blizak vladajućoj stranci, nema šta da traži. To mogu otvoreno da kažem. Sud bi trebao da bude nepristrasan, znači jednostavno samo po zakonu, kako je, šta je, ali vidite sami da je ovde nehat, za moje kramike sina se tačka nehat, nehat, znači kontaktna brzina 51 km na sat, to je prvi kontakt, ne, 61, izvinjavam se, to je prvi kontakt moj kramike sina i vozila. A što je najčudnije, što tužilac nijedno nije tražio njegovu brzinu kretanja da se izračuna. Onda ovaj veštak kojim sam ja dao to sve da mi isproverava, a kaže minimum 80, s tim da nema tragova kočenja, da je naglo skretanje vozila, jer vidi se na snimku kako se on za malo udara u onaj džip ispred mojeg, koji je stao mojom rampacinu. Tako da dosta stvari tu, dosta je propusta urađeno, samo da se završi. I da kažem, ne ponudi Bože nikom opet. To je ono, to je što mogu da kažem. Sigurno. I sigurno da je bilo najteže to doživjeti, preživjeti, a kamoli kasnije sve ovo što se dešavalo. Jer nikad niste sigurno, ko što većina građana i većina ljudi na ovom svijetu nikad ne može da pretpostavi šta može da mu se desi. Nećemo da idemo, da kažemo, sutra, nego već u sljedećem trenutku. I sigurno i vi ste jedni od tih koji nikad niste mogli da pretpostavite da će to da se desi tog dana u toliko sati. A tog dana, recimo, evo, zadnji put kad je bio pre toga u Pazaru, ja sam ga na autobus koji otpratio i toliko mi je bilo teško, toliko sam se
napunio sam se neke negativne bio energije, dođem kući, kažem žene, reko, slušaj, reko, ja stvarno, reko, ne mogu više, ja svaki put ga ja ispraćenjem za, ovaj, za Beograd, aj Boga ti otijedi ti jednu, reko, nedelju, reko, nisam, reko, kamen bre, hoću da, isto kao da sam, kako da vam kažem, ne daleko bilo, ne slutim da je to zadnji put da ću da ga ispratim, ali takav sam imao neki težak osjećaj, a da, ono što se kaže, isto kao da me nešto vuče u zemlju, kaže žena, ajde Boga ti bre, pa šta je tu, Beograd, možemo da skoknemo kad bilo, ali eto, ispostavi se da to bude zadnji put da ga isprati. I taj dan on ide na predavanje i čuje se sa majkom, se čuje u koliko, 4 sata se čuo sa majkom i nikad je taj profesor nije puštao, nego koliko traje predavanje, toliko je taj dan se napravi da i pusti 15 minuta ranije. Ja kažem, to je sudbina od Boga. To je sudbina od Boga. Ne kažem, daleko bilo da je otac od ovog malog Mitrovića ili da je on namenski nešto uradio. Znači, jednostavno, uradio si, prihvati to što si uradio. Niko ti ne kaže da si namerno uradio. Ja ne kažem, daleko bilo i na izjavu i kod sudije i kod... Nijednom nisam rekao da ja imam neka saznanja da je on njega namerno udario ili nešto, daleko bilo. Desilo se. Šta sad? Ne možemo da vratimo. Ali prijatelju, odgovaraj za ono što si uradio. Nemoj sad da mi izmišljaš. Se fališ tamo kod drugova, bilo me strada mu njuška, ne prođe, ne znam ti, kroz šofer šajbnu, ono, ovo, faca, ovo. Sve to nama došlo, znate, to je ono što kažem, to poslije više boli. Jer dobro mi je jedan naš sugrađanin odavde, koji je nažalost i on ostao bez sina jedinca, kad je na hatu dolazio, rekao, kaže, slušaj me, kaže, prijatelju, ovo što se desilo meni i tebi, s tim ćemo da živimo. To je završeno. Ali šta će da ti se dešava sad kroz proces, Bog da ti je na pomoći. Zaboravit ćeš sve ovo naspram toga. I svaki dan ga pomenem. Kad je priča oko ovog, svaki dan ga pomenem i sve mi njegove riječi uzvanjaju u ušima, da je stvarno to živa istina, da čoveka posle više boli ta nepravda koja mu se dešava, nego ono što mu se desilo. Ono najgore što je bilo, ono mu se desilo. Tu više, kaže, ne može da se vrati. Ali sad nepravda koja se dešava posle toga svega, znači to je ono čisto sipanje soli na ranu. I kažem, često ga, a da mislim da ne postoji dan da ga ne pomenem, eto, kažem, nažalost i on je ostao bez sina. I to je istina živa. To je istina živa, da gore su nepravde i ponašanje sistema i pojedinaca nego ono sve što se desilo. Ali opet, hvala Bogu, dao Bog još dece, pa ne može, mora zbog njih da se nastavi, da se živi, da zbog njih, da oni ne osete, jer sad sin, eto, nije 20 godina, sad će 22. godinu, taman kad su počeli, ono se kaže da se druže, da se osjećaju, ko baš da su, mislim, baš, oni su da uvijek braća, ali ono, i fizički, i psihički, i u svakom pogledu, ono, jedan drugog dopunjaju, i drugovi, i braća. Nažalost, on ostane bez brata, ja ostane bez deteta, ali moramo se sad dopunjamo, jer život ide dalje, znači, nema tu, nepravda će uvijek biti, to je činjenica, uvijek je i bilo, ali, život ide dalje. Vi ste mi danas u razgovoru rekli jednu baš lijepu stvar, da ljudi kad traže pravdu i kad trebaju da pokažu da su slobodni, da apsolutno ne trebaju ispred sebe da stavljaju to odakle su, da li su pripadnici neke partije ili su neke, da li su druge nacionalnosti ili slično, već trebaju izričito da dođu kao slobodni građani tu gde se traži pravda.
I to mi je nekako bilo, i tad sam vam rekla, ostanite na čemu ste, nemojte tražiti riječi, bolje da to pomenemo večeras. Što se tiče toga, rekao sam vam danas, iza toga stojim. Samo, evo, recimo, sad, ko sluša, gleda, nebitno, samo nek se stavi u položaj, nevezano za mene, za Skare, pa i uopšteno, samo nek zamisli sebe u našem položaju. Samo nek stavi sebe i nek zamisli sad tog svog tamo predstavnika političke stranke. Šta bi uradio? Da li bi nešto pokušao za svoje dijete ili za ne vređam daleko bilo nikog. Ja govorim o naše tri bošnjačke stranke ovde u Pazaru. Nebitno da li je Ljajić, da li je Zukorlić, da li je Ugljanin, nebitno ili neko od njihovih tamo predstavnika, samo u taj položaj nek se stavi. I da kaže, Bogu mi neću, preče im je hatar od jednog od ovih trojice, nego svoje dijete. Dvim, ko bi to uradio? I to ne treba da gleda niko. To ne treba da gleda ni Goran, ni Mirsat, ni Haso, ni Milan. Niko ne treba da gleda. Znači, daj da spasimo što se spasit može. Ovi su dvojica završili, što bi rekli, karijeru na ovome svijetu. Izgorela kuća do temelja. Nemaš tu šta da gasiš. Imamo ovamo gdje je krenulo da gori, pa vatrogasci kad dođu, kad vidu zgarište, oni ne gase zgarište, nego ono što se spasit može. I to se treba i raditi. Ali opet se vraćamo na te proteste u cijelu Srbiju. Jedino u Pazaru su bili protesti za nepravdu, a u Srbiji su skroz drugi protesti bili. I ne vidim razlog stvarno ko bi mogao da okupi sad narod u Pazaru zbog krvave Jošanice ili nadošle ove trnavice i bačenih šporeta, kreveta. Čisto sumnjam. Ne postoji, mislim, taj ekološki pokret kod nas u Sandžaku koji bi mogao to da okupi. Evo, pratite verovatno to. Nažalost, svijet stvarno je razvijena po tom pitanju. Da li postoji to? I kad sam Nova S, kad su me zvali novinarka sa Nova S, ja sam rekao, ako je ovo jedini način da se čuju naši problemi, onda neki izađu u građani. Pozivam sve građane Novog Pazara, nevezano za nacionalnu, za političku pripadnost. Zaboravite to, ljudi. Mi možemo mi da se prepucavamo do nas, stranački i sve, ali kad ono što se kaže dođe voda do poda, pa vidim da nešto daleko bilo da se desi, pa da ne dođem da ti ne pomognem. Ili da ne dođeš da mi pomogneš. To je stvarno sramota. Znači, samo bilo ko nek se stavi u položaj. Ni ja, ni Skarep sigurno, ni Mavrić ne bi bili onamo da je to odrađeno. Odradilo se, završeno je, znači urađeno je profesionalno, našlo se na shodno da stvarno nije tako ko smo mi sumnjali. Ja sam mnogi sumnjivao, ali su mi ljudi odagnali sumnje. I ja ne mogu da kažem da sam miran povodom toga, ali drugačije gledam stvari. Znači, moj rahmetli sin je preselio od masne embolije pluća. I kažu mi prijatelji moji, drugari, komšije, koliko se malo o tome uči na fakultetu. Profesor doktor Savić, koji je radio razno razne obdukcije od premijera Đinđića, Marijanović, pevačice, ne znam, on je radio moju rahmetli sinu obdukciju. I njegov je zaključak, bilo koje druge povrede bi rahmetli rad preživeo. Ali emboliju nije mogao da preživi. Njemu su davali lijekove za to da se krv razredi, ali džaba, to su masne kaplice koje se stvaraju, naiđe tromb, udar, srce začepi, to je znači tu mala verovatnoća, zdrav čovek kad dobija tu masnu emboliju, ono se kaže, ili tromb, mala verovatnoća da pretekne, znate?
I tu su neke stvari gde ti posle kad se to pojasni sve, i onda jednostavno u glavu sam sebi stvoriš sliku da nije moglo drugačije. To je s te strane. Sad su ove druge strane, to je nešto sasvim drugo. To je, znači, to je bilo i od Boga je toliko, ljudi su pokušali što su mogli, medicina, kraj priče. Ali ovamo sad, gde može da se uradi, ne da zaštite Rame Pjernade i Rame Tiskarepa, nego zaštite druge. Mavrić, recimo, ovome, eto opet se vraćamo na ova tri slučaja, jer oni su toliko aktuelni kod nas ovde u gradu da samo to i pominje. Ima i dosta još, gde se dokazalo, znači, da dokazalo, taj veštak je dokazao, mi ne znamo. Mi smo toliko upućeni u neke stvari kod nas u gradu, ovde, ne, mi pričamo ova tri teška slučaja. A ne, mi nismo u stanju da jednu rupu ljudski zakrpimo na ulicu. Iskreno da pričamo. Da budemo iskreni ljudi. 100 puta se stavi jasno, 100 puta se prokopa ulica. 100 puta se jedno odradi, 100 puta se pokvari, znate. I onda mi moramo neke elementarne stvari, naše osnovne da sredimo, da bismo mogli o nekim drugim stvarima govoriti. A da bismo govorili o tim drugim stvarima, znači moramo da smo apsolutno, kako bih to rekao, da smo nezavisni, da smo sami svoji. Znači da smo sami svoji, ne postoji tu barijera između mene, recimo, i vas. Ne daj Bože, daleko bilo. Vi ste jedna stranka, ja sam druga stranka, sad desilo se, jer se desilo da ja sad, pa neću da, ma kakvima, ne treba me. Ljudi, poveri nam je sad, da nispada ova emisija verski, poveri nam je da će svako živo biće smrt okusit. A to što ljudi misle je da oni daju nafaku i da oni daju koliko će ko živet, kad će ko živet, grdno se varaju. Grdno se varaju. I onda moramo da stanemo, govorim, znači, konkretno za Pazar, i uvijek govorim, Pazar me najviše interesuje, tu mi je porodica, tu živim, svaka čas i Sjenici, i Tutinu, i Raški, i Kraljevu, i Beogradu, sve to okej. To je sve nešto od Raške, što se kaže, pa na gore, to je na nekom većem nivou. Naravno, ako se u Beogradu dobro živi, bolje živi, verovatno da će to da se prenese i na nas malo, ne u toliko, ali makar malo ćemo nešto i mi osetiti, ali mi ovde koji smo svakodnevno 24.00, mi moramo da stanemo jedni uz drugim. Nemojte da, jer ako mi ne stanemo, Boga mi neće ni političari, ajde realno da govorim. Znači, ako je to ne moranje, nego jedini način da se neke stvari odrade, protest, ajde onda protest, pa šta, pa u cijelu Srbiju je protest. Sad kažem da ne bude verski, da ne bude ni politički. Prošle godine su nam ljudi umirali po hodnicima u bolnici. Sve tri strane su pravili miting. Na sve apelacije da nema okupljanja, da nema ono, da su tad pisati kasne. Prekršajne od 5.000 dinara. Ja, mene, iskreno kažem, mnogo mi je teško palo danas, toliko sam pročitao da je to od onih prvih protesta, ne znam šta, kako da se postavim sad, ti su ljudi došli, verovatno da takav osjećaj imaju i ove druge dve porodice. Šta da kažem tim ljudima? Ti su ljudi došli zbog nas. Ne. Tu, mislim, izvinite što vas prekidam, ali ja sam ubijeđena da svaki čovjek koji je došao taj dan tu, da je došao zbog sebe. Ne, okej, to razumijem, nego ta tri naše slučaje koje mi... Slažem se, to je podrška, naravno. Ali ono što ste vi rekli na početku samom, kad ste pomenuli zbog čega imate nade i snage, zbog tih, eto, ne daj Bože da se opet isti ili slični slučajevi nekom drugom, da se ne dešava bar proces isti, zbog toga imate snage i nade. I mislim da ljudi koji su bili tu,
tog dana, a eto, mogu u komentaru da, da se slože ili ne slože, mislim da su oni stava da su tu, da se to ne ponovi sutra ni njima, a ni nikom drugom. Iskreno kažem, na taj protest, ovaj, jedan čovjek mi je prišao, ne mogu da kažem da ga znam iz viđenja, ovaj, i kaže, brate, kaže, došao sam posle onog snimka, samo, kaže, zamisli moje dijete, kaže, ne postoji, niti me interesuje, kaže, koga ti glasa, a da to mi, kaže, savršeno ne igra ulogu. Posle onog snimka, kaže, nisam mogao da ne dođe. Ovim riječima. Znači, čovek, aj, ne smijem se zaklet, možda i da sam ga video, ni na kraj, ne, nisam ga ni poznao tu. Znači, prilazi i kaže, ti beše bakano, otac, rekao, ja sam, kaže, ja sam došao, kaže, brate, samo, kaže, posle onoga snimka, i samo, kaže, zamislim jednog trenutka da je moje, kaže, dijete. I ne postoji, kaže, više drugi poziv. Ne interesuje me ko je organizator. Ali malo i onih ljudi koji imalo posmatrača iza, recimo, tamo žardinjera, oni čuju se komentari razni, znate, ali sad vi ne možete, nisam u stanju, ja neću nikom usta da zatvorim. Demokratija je, vrat, imaš pravo da kažeš što hoćeš. Ali to su malo, ako nećeš da učestvuješ, povuci se, brate, otidi, idi, znaš, ovaj, ali dobro, Bog je sve skolio, pa će i ovo, nadam se, ovaj, skolit, i kažem, dosta mi je krivo, eto, zbog ti ljudi, dosta njih znam, verujte da se nikom do nas nisam nikakvom porukom javio, da kažem, žao mi je. Ne znam, nemam sad šta da kažem, jednostavno sam bez riječi totalno. Znači, ne znam kojim bi se sad riječima obratio tim ljudima. Sigurno da oni, mislim, daleko bilo, ne očekuju nikakvu financijsku ništa, ali ipak ti su ljudi tu, kažem, znam dosta koji su došli, koji kažu, samo ono što se kaže, mig jedan je dovoljan i tu smo. I znate i vi, znam i ja o kojim se ljudima radi. Ali imate ljudi koji jednostavno metlom da ga isterava, ma neću, kaže, neću, brate, kaže, ne mogu, kaže, vidit će me, kaže, ona, ne mogu, kaže, ja to, znaš. Hvala i takvima što nisu došli, možda bi upropastili sve ono. Bolje 5 jakih nego 10 nejakih. Ne mislim u fizičkom smislu, nego, ali, kažem, ne daj Bože ikom da se desi, i kamo lijepe sreće da nisu, da uopšte nije potreba za takvim protestima i to, nego baš da protestujemo ko u Srbiji, ovaj, što je, pa da se zapitamo zbog čega nam leti gori Rogozna, ne znam šta je, jer meni je terasa direktno ni gleda na Rogoznu. Svaku je skoro noć bilo prije par godina, zapali se šuma. I onda sam pitao jednog, ovaj, a kaže, joj, brate, kaže, poseču šumu i su naveče, kaže, zapale, kaže, panjeve, kaže, i navodno požar, kaže, ovaj, izgorelo, znaš. Da ne pričamo o Sjeničkom kraju koja više nema stabla jednog za sebe, a ne za prodaju. Da ne pričamo o Uvcu i to, mislim, to je, što kažu, visoko je sad, veliko je to za nas. Ali uzeli smo, recimo, 3 slučaja koji ne treba da se pomenu, koji treba da se završi. Znači, idemo u ekologiju, ljudi, gledajte bre šta nam se radi. Ali mi, što nemamo tu, valjda, svijest, ili što reče ovaj jedan iz politikolog, sa Ladinom, mislim, pa učinit, jeste Kladničanin, beše, da? Valjda, da nam je sve kako treba po tamanju, da stvarno kad pogledate grad od 100.000 stanovnika, okupi se 50 ljudi, i onda procentualno gledano, čekaj bre, pa šta ćemo da kažemo, da 119.950 su ludi, a ovi 50 su pametni. Je li tako? I onda dolazimo do toga stvarno. Ili obrnuto.
A, ne, ne, ali govorimo, valjda procentualno ako gledamo, valjda ovih 119.950, mislim, trebalo bi da su, ne znam ti, da imaju mozak ko pile pametniji nego ljudi, vam. Ali džaba, znači sve im je potaman, i isto to čitam posle da Pazar, inače, kroz istoriju nije imao to odupiranje, šta znam ja, kako li već ovaj, sjetim, ja koliko se sećam i kad su bile demonstracije petooktobarske, ono, da kod nas nije bilo tad isto. Bilo je protesta, to su baš gosti ovde koji su bili, govorili o tim protestima i uglavnom su studenti. U Pazaru? Jeste, bilo je protesta, ali nije bilo onog pokreta otpora koji je bio u cijeloj Srbiji, nije bio u Pazaru. Nije, kato, ali u pravu ste, generalno nešto, kultura nije protesta ostalo, nije oživljena. Nije ostalo nešto u mozgu. Tako da, toliko imamo mi stvari naših gradskih, da kad bi stali da protestujemo, non stop bi bio blokiran taj kružni tok. Ali, i kažem, trebalo bi ljudski, civilizirano da se to završava. Znači, to je zadnja stvar gde verovatno i ti ljudi, Loznica, taj deo tamo gde je ta Rio Tinto, nisu se prihvatili na taj korak odjednom da blokiramo Beograd ili da blokiramo Šabac. Verovatno da je to zadnje nešto bilo da skrenu u pažnju državnim rukovodiocima, ljudi, ubiste nas, aman za man. Verovatno da je to išlo drugačijim tokom, pravno, pa ulaže i žalbu, pa ti odbije, pa ne znam, ono, pretpostavljam da je ovo bilo zadnje. Jer stvarno, složit ćemo se. Znači, ja daleko bilo, niti kog pozivam, niti kog odvraćam, govorimo građanski. To je zadnje blokirati nešto. To je, mislim, stvarno, eto, neko vam stavi auto pred ulaz, ne možete da izađete, izludite. Ali, ako je to jedini način da se neka ljudska prava ostvari, tražili ste, gledajte, znači građani trpe stvarno šta se dešava. Ovo je katastrofa, katastrofa živa. Na svim nivoima, ne samo oko pravde i toga, oko svega. Znači, toliko je nezadovoljstvo, evo vi recimo danas, razgovarajte s 50 ljudi. 49 je nezadovoljno. Toliko nije bilo na prvi protest u centru. Evo danas, ali ono da razgovarate nevezano. Isto ako sad pitate doktora za vakcinu, on ti ne preporučuje, dođe na televizor, kaže obavezno da se vakcinišeš. Danas neformalno razgovara, pa kako je stanje, pa ono, svi su nezadovoljni, ali ga pozoveš na protest, neće da dođe, a kaže, nije moja stranka pozvala na protest. Ona, što si došao, a kaže, pozvali su, kaže, oni drugi, kaže, ja, kaže, daleko bilo s njima. Čeka, ne dolaziš ti ni zbog jednog, ni zbog drugog, ni zbog trećeg. Valjda dolaziš zbog... Onoga zbog čega si nezadovoljan. Ne mora da su Bakan, Skarep, Mavrić. Ti dođi zbog svog problema. Ja sam pozvao, bio u subotu ujutru prošlu, ljudi iz Mura koji su skoro blokirali magistralni put Pazar Ribariće. Dajte ljudi, dođite da nas ovde. Dođite, jeste nezadovoljni. Oni su sad opet najavili, skoro čitam, da su opet najavili blokadu puta. A čekaj, što, zbog če ne vidim, jesmo mi zbog nas što se organizuje protest gubavi, nešto šugavi, ili se oni neće videti, neće biti u krupnom planu nekom tam. Evo, mi ćemo da se povučemo, ali hajde, nek bude i ta osnov, ta tri slučaja, nek dođu. Ako ima u subotu, dođite ljudi, izjasnite se. Znači, konstantno jedni tisti ljudi, vidite sami, objavljuju krvava Raška, krvava Vešanica, bačeno ono, bačeno ovo, bačeno. A čekaj, pa dođite, mislim, daj, ima, nemamo stajališta za autobuse, nemamo natkriveno, daj, dođite sa, svi smo nezadovoljni, ali smo u suštini svi zadovoljni.
Jer kad pogledamo na 50 ljudi i vraćamo se opet na matematiku, onda smo svi stvarno zadovoljni i onda se slažem sa Kladničaninom što izneo onakvu konstataciju. Onda stvarno malo je drugačija konotacija protesta, nije ono što je u celoj Srbiji. Ajde sedimo kući onda. Što da zajebemo, još najavljuju ljudi loše vrijeme. Ako vam je super, ajde sedimo. Ja svima kažem, sedimo recimo ovako, razgovaj, ja, brate, pa znaš kako je loše. Izvini, si bio u subotu na protest. A što? Pa jesi li bio na protest? Pa vidim, nezadovoljan si. Sad mi se žališ da si nezadovoljan? A jesi bio u subotu? Nisam. Ti si onda zadovoljan čovjek. Evo ja kažem, ja se povlačim, znači ja ću da se povučem. Evo, nemoj da budu ni Skarep, ni Mavrić, ni Baka. Sva tri slučaja nek se povuču. Da se ne govori više o njim. Hajde, izađite u subotu da vidim sve te nezadovoljne koji su nezadovoljni bilo čime što se tiče ekologije u gradu. Nemojte samo na fejs da... Svi su na fejs, nešto slikaju, šalju slike. Dođi, slikaj, pa uradi sliku, pa iznesi, pa da narod vidi, pa da vidi šira javnost. Znate, za podatak, otkad RTS nije imao reportažu, nešto ekskluzivno iz Pazara, prošlu subotu su bili u gradu. Bili su u gradu, ja kad vidio RTS, ja mislim od Žikije, Šarenice više nisu dolazili u Pazaru. Došli su da vide i u Pazaru, nezadovoljni, nemogući. Toliko glasova, dve vodeće stranke u koaliciji sa vladajućom strankom SNS, kako da su nezadovoljni građani. I došli su ljudi, mislili su da će da vide, pa, koje izveštavanje, ekskluziva, ne znam. Ali nisu. Ono što kažem malo pre, policija, novinari, više nego protestanti. I tako da smo dobili već od subote do subote dosta odgovora na to zbog čega nema naroda. To je, ja mislim, jedino moguće objašnjenje. Eto, interesuje me, mislim, sad kad to pričate, prođe mi kroz glavu, pošto znam da je bilo dosta komentara, nepoznat je organizator zbog toga, jer nismo znali ko organizuje, zbog toga nismo došli, prvi izgovor, drugi, kad bi porodice pravile proteste, što je meni lično, a mogu u ovoj emisiji, mogu slobodno da kažem i moj stav po tom pitanju, jer ovo je slobodna emisija, meni je lično žalosno sad tražiti od porodica da nešto sad porodice pokrenu, nebitno jeste li to vi, ko što vi sami rekoste, nebitno jeste li to vi ili neko drugi da je u pitanju, te porodice dovoljno su prošle da bi one sad nešto organizovali i slično, tako da stvarno moje mišljenje je da ne treba se očekivati nešto od toga, ali i to je bio jedan od komentara koji sam pročitala. Onda možda je ovaj ili onaj organizator, ili sve je rizično kad nema organizatora i slično, pa smatrate li vi to možda argumentom i smatrate li da je dobro što se ne zna ko je organizator? Vraćamo se opet na početak u priči o uplašenosti naroda. Organizator se u Beogradu zna, to je taj ekološki pokret, je li tako? Je li znate nekog iz tog ekološkog pokreta? Lično ne. Neko da je poznat od poznatih ličnosti. Ja znam samo ljudi koji podržavaju to, a ko su ti organizatori, ja ne znam. Hoću da kažem za ovamo, na tim protestima je bio Đilas iz tog demokratskog bloka, niko ne kaže da je organizator, osim SNS-a, oni govore da je Đilas organizator, njima je Đilas u mozgu, niko drugi ne kaže, on je došao u svojstvu građanina, razumijete, i ne vidim ovde u Pazaru problem, osim u jednoj situaciji, to ću vam reći, ko je organizator. Mi nismo poznati koliko badahije ili ne znam ti nešto da pravimo neki incident dok nas niko ne dira. To je to, u Pazaru dođu puni hvale, puni svega. Mislim, naše ponašanje, jedino je ta, eto,
čovjek iz Bosne koji je sad imao problem, ima negativne utiske iz Novog Pazara. Nema sigurno. Pa dobro, eto. Ali problem je u tome, da se vratim oko tog organizatora. Veze nema ko je organizator. Ali ljudi neće da dođu za to da neko se posle od drugih političkih stranaka ne uzme titulu za sebe organizatora. Recimo, aj dajem primjer, ja sam u SDP, vi ste u SDA, ne znamo ko je organizator, vi ste došli na podršku i SDP kaže, mi smo bili organizatori toga. I onda vi ste, video vas vaši tamo na slici, joj, pa kako ti ide? To je greška, to je za mene pogrešan pristup svakog građanina. Vi kad idete na dženazu nekom komšiji, nebitno, vi ne idete iz tamo nekih razloga. Idete što vam je ili merhum bio drug, prijatelj, ne znam ti ovo, ili ste dobri s njegovim ocem, s njegovim dedom. Dođete da ispoštujete. Jeste. Znači, nebitno je, nije ti tu bitno što se kaže, ali kod nas je to nešto sa zadnje. Ne, mi hoćemo prvo da znamo ko zove, ko je taj. Pa čekaj, grupa građana. Ali kod nas valjda još nije to grupa građana, oni to su neki tamo, ajde, da ti pusti. Grupa građana, mislim, po Srbiji grupa građana dobija na izborima. Ali kod nas moraš da si deklarisan, da bi mogao nešto da uopšte učestvuješ. A po Srbiji grupa građana dobija na izborima. Dobija određen broj odbornika ili u mesnim zajednicama, nebitno, nama je to smiješno, njima nije, oni imaju borbu kao mi ovde u Pazaru, kao oni mesna zajednica koja recimo ima 500, ajde, ne domaćinstava, nego 500 stanovnika, ista im je borba. Ali kod nas je to što odma imaš etiketiranje, onaj uzima zaslugu za sebe, onaj za sebe, ja stvarno pročitao sam izjavu da Sulejman Ugljanin podržava proteste. Ja nisam nijednom pročitao, niti sam čuo da on poziva, na što je najveći broj naših sugrađana imao primedbu, SDA organizuje proteste. Ja im kažem, ljudi, za kog sam? Šta sam? Da li sam? To je moja lična stvar. Onog trenutka, na tome je protestu, jedna zastava da se pojavila bilo čije stranke, ne interesujem, ja bi napustio. Ja ko otac, ja bi napustio. Znači, nema veze ni jedna, ove se dve stranke već u startu ogradile od protesta, je li tako? To svi zvanično znamo. To je zvanični stav i SDP-a i SPP-a. I jedino je SDA podržala okupljanje, ne pozvala. Jer to je bilo prije nego što su organizovali ovde protest. Mi smo jednu subotu preskočili. Da, pa to. Pazar je bio među tim gradovima u kojim nisu imali protesti. One prve subote. Znači, je bila prošla subota, prva subota protesta u Srbiji. To je bila druga, pa sad je treća. Jer kod nas to malo brzo zaboravljaju. I onda izašao je, pretpostavljam da je izašao ili je imao za medije ili je neko novinara radio s njim neki intervju, nešto, on je podržao proteste u Srbiji. Ja nigde nisam stvarno pročitao da je on podržao proteste u Pazaru ili je pozvao na proteste u Pazaru. I to je bila jedna od najvećih zamerki građana. Druga zamerka koja je bila, najverovatnije je to Paučinac, jer on je aktivista, je slobodni građani. Kako... On haje da protestuje. Izvinjavam se. Nešto haje da protestuje, nego pa šta je on, pa... Ljudi, je li on uzeo na sebe odgovornost organizatora? Nije. Nisam ja detektiv da ja izigravam. Ja ne znam ko je. Ja ću da se pojavim. Iz kurtoazije čisto. Jer čim
se dijete pominje, njegov slučaj, hoću da izađem za svoje dijete, ne znam šta bi dao sad na svijetu, eto, mrtvi ono što se kaže, ali on je kod nas živ, da ga sanjam, da kaže babu uradi to i to, ja bi to i to uradio, a ne da ne izađem na protest. Tako da moraju neke stvari građani sami da raščiste, jer ti isti građani koji kažu ovaj ja ne mogu, nije pozvao ovaj, nije pozvao onaj, ne mora da im se desi slučaj kamoli. Može na drugi način nepravda čoveku da se učini, nije samo gubitkom člana porodice. Ljudi se posipali benzinom za gubitak posla, sekli su prste, mislim svi znamo šta se dešavalo po ovome gradu. I znači nepravde ima ne milion načina, nemoj da očekuje ta isti sutra, ne daj Bože, da mu se ja pojavim. Ne iz revanšizma, daleko bilo, revanšizam pada u vodu tu, ali gde si bio prijatelju kad si mi trebao, okrenuo si mi leđa. I to je ono što kaže malo pre, više je bilo ljudi osim porodice koje nikad u životu nisam sreo i video prošle subote na centru, nego dunija u kojoj sam ovako u podan, u ponoći me probudiš, ko će da dođe, taj. Niko od tih nije bio. Ja znam razlog što nisu došli. Ali kod mene taj razlog ne mogu da upali. I zato što sam, koliko koju stranku ti voliš, majko, imaš nedelje, obično dan za glasanje, izađi, zaokruži, podrži tu stranku. Je li to demokratski? Jeste. To da li će meni žena, onaj, ovaj, alo, ako ne zaslužuje to radno mesto, ne mogu da dobije nikad. Tako da to je najveći, znači, problem je kod nas da razgraničimo prvo neke stvari, da zanemarimo politiku. Kod nas je politika postala sve, nažalost. Od prijateljstva, od posla, od svega nam je politika. A ljudi su počeli zadnje vrijeme za vijek, komšiju nas odbava neće. Kaže, doći ćemo vi iz te i te stranke. A da mu dođe, bre, sa ravne gore, to mi je komšija, da mu dođe sa Ćabe, da me Boko prosti iz Mekke, ma ne interesuje me, bre, ja idem kod komšije. Ne idem rad tih ljudi koji će da dođu kod njega. Koji idem kod komšije, kod brata, kod druga, kod prijatelja, nebitno je. A kod nas, ne, kaže, ja tu da dođem, kaže, ovaj, ovam. Sve po strani. Znamo koliko je bila jaka demokratska stranka. Pa je nema sad. Pa nije isključeno ni od ove tri da će doći neke nove tri zamena. A šta ćeš da radiš posle prijatelju kad to jedna ide gore, jedna dole, znate kako ide to u politici. Za sekundu propadneš. Šta ćeš da radiš sutra kad ne budeš nikom? Šta? Hoćeš da sagneš glavu ili ćeš digneš glavu i ideš ko gospodin? Ja za to kažem, nije me sram što se tiče mog rahmetlisina. Ne znam ti gde, evo sad mi je telefon tamo da vam pokažem samo poruke od roditelja dece koja studirala s njim. A to je za njega mrtvog bolje govore nego za 90% živih. Ja kažem, skoro sam objavio, puno mi je srce ovako kad drugi ti govori o tvojem detetu, jer mislim svako mi od nas, naše dijete je najlepše, najjače, najbolje, sve. Ali kad drugi govori o njemu takve stvari, onda to treba da bude zadovoljstvo svakog roditelja. Svakog roditelja. I znači nemoj da mi sami sebe uzdižemo. Daj, pusti neko drugi, nek da sud u tebi. Tako važi i za ove skupove. Nemojte ljudi da gledate. Ako je to jedini, ako se iscrpe sva moguća sredstva, što mislim stvarno da su pojedini ljudi iscrpeli moguća sredstva prijavljivanjem i za ovo i za ono i za ovo. Znači nije urodilo plodom, pa jedini je način ulica. A kad dođe dan za ulicu,
možda je loš termin, subota, fudbala ima stvarno preko glave, plus u ovom malo hladnije vrijeme, pa se ljudima ne izlazi, ali šala na stranu, ja ne pozivam ovim putem nikog. Znači, odmah da se ogradim, verovatno se slažete i vide, ja ovu emisiju nisam ovdje da bi bilo kog pozivao ili odvraćao od protesta. Naravno. Ovdje smo samo da razgovaramo o tim protestima koji se desili. Da. I eto, delimično smo se dotakli slučaja, konkretno mog slučaja, odnosno pogibije mog sina. Tako, sad mi nešto pada na pamet da razgraničimo, da ne bude ovo za vaše slušalce i gledalce, evo došao da nam soli pamet, poziva nas, odvraća nas, ne znamo da li je došao ili je pošao. Ne, ja kažem samo svako po svojoj savesti. To je, znači, od mene, ako imaš problem, izađi. Nemaš problem, hvala Allahu dragom i blago tebi ako nemaš problem. Ti si, znači, srećan čovjek, kraj, savršeno što se tiče toga. Tako da, eto, rekao sam vam za te proteste, zbog čega, šta i kako, mora tu da se izbace te političke stvari i to. Podržavaj ti tamo stranku na koju hoćeš način, znači ovo nisu trenuci da bi se ti, ja ne znam, stvarno porodice, ni Mavrić, ni Skar, ne interesuje. Evo sad ova porodica, recimo iz Zemuna, sam najviše s njim u kontaktu. Ne interesuje me koja stranka. Verujte da me ne interesuje. Jer ti su ljudi, kad se to meni desilo, pa se desilo njima, bili tu uvijek, pa smo razmenili brojeve telefona, pa se čujemo, oni inače žive u Austriji gore, kad dođu u Zemun, uvijek se čujemo. I ovako preko Messengera se čujemo i dok su u Austriji i sve to. Znači, to su te neke stvari ljudske. Znači, treba prvo da imaš ljudskosti. Stranačko tamo, pusti, jedan došao, drugi prošao. Ok, da poštoješ, da voliš i sve to neku stranku, da njenu ideologiju zastupaš. Sve to super. Brate, kad su ljudski odnosi neki u pitanju, za mene ne postoji stranka, iskreno da vam kažem, koja bi mogla da me odvrati sutra od mog nekog druga, tamo prijatelja, da ne daj Bože, nepravda nekada se ne odazove. Dok je sad slučaj stvarno drugačiji i zato kažem da je ovaj Kladničanin stvarno u pravu bio kad je rekao onu rečenicu. Ako vam je dobro, onda ništa. Pa, ali stvarno, ovaj, što bi recimo sad neko tu, sve će manje i manje, osjećam biti ovaj, do satovih prijava, osjećao sam da će da bude sve manje i manje. Samo satove prijave su bile prekršajne, da ne bude kontraefekat. Ne kontraefekat, nego da se narod ne probudi sad, pa će možda u Srbiji stanut protesti, a kod nas se nastaviti, pošto je kod nas sve nešto kontra i naopako, ali trebalo bi da smo jedinstveni po nekom pitanju. Nažalost, izgleda da nismo, ne znamo, vidjet ćemo šta da li će se dalje nastaviti to ili neće, ali moraju neke stvari građani sami sa sobom, ne sa nekim drugim, nego sami sa sobom jednostavno. Eto, za kraj, imate li neku poruku koju bi možda ovako ostavili? Ne znam, iskreno rečeno. Ne znam šta bih kome poručio, da dosad u toku emisije nismo se dotakli svega, svega toga. Mogu samo da poručim svima sreća, zdravlje, sve je drugo. Materijalno stanje kod čoveka ne bi smelo, ne bi trebalo da ima neku ulogu. Jer sve to pada u vodu sa nekom gorkom sudbinom, sa nekim stvarima. Tako da lijep odnos sa komšijom, sa bratom, opet kažem, pusti politiku. To je, ima tamo ljudi koji se bave time, ljudi
primaju platu za to, što bi ja i vi se sad ovde recimo nešto, nemamo koristi nikakve. Ali kako vam šije, sedneš, razgovaraš, ne daj Bože, u zlu ne trebalo, pa jedan drugom priskoče. Znači, samo što više ljubavi među ljudima, među nama, građanima ovde, Novog Pazara. Opet ponavljam, znači, svaka čast svim ostalim gradovima, ali mene srce bliza Pazar. Jer tu živim, tu sam porastao, tu deca su, sve posao, sve mi je tu rodbina, svi smo mi ovde. I onda najviše bih želeo da sa svakim sugrađaninom odavde imamo lijep odnos. Da pustimo više ta prepucavanja i da jednostavno, ako je problem rijeke, da ga svi rešavamo. Nebitno što ja sam recimo gore, po više bolnice, mi gore nemamo, mislim, imamo rijeku kad padne kiša. Desi se ali nemamo neku ono celodnevnu da je. Pa i treba mi da izađemo zbog tih ljudi recimo iz Mure ili zbog tih ljudi iz Luga, da imamo te saosećajnosti malo, da ne gleda, ne smeta meni. Ne tiče mi se, nije u mojem reonu. A može da dođe i u tvom reonu. Ko bi rekao da prije neku godinu one poplave onoliko zlo mogu da nanesu. Pa ljudima koji su mnogo udaljeni od rijeke, znamo svi šta se izdešavalo. Tako da, samo sloga, sreća, zdravlje i jedno veliko poštovanje da imamo jedni prema drugima. Nama, ovo je prolazan svijet. Što sutra da govore, da govorim u stvari jedan za drugog, neka ga nosi i đavo. A mislim, treba da žalimo jedan drugog. Ne dok smo živi, nego kad preseli onaj da ga žali ona komšija, koliko je bio dobar, otišao je. A mi se žalimo dok smo živi. Šta me žalimo? Me žališ, bre, čoveče Božije. I meni je to najviše bilo krivo što su ljudi pojedini komentarisali iz nekog sažaljenja, što smo danas razgovarali na timsku. Ja ne volim niko da me žali. Desilo se što se desilo, ne volim sažaljenje. Evo, cijelu emisiju ja razgovaram, znači i svugde. Sažaljenje nije rešenje. Rešenje je rešenje problema. Ima mi da se sažaljevamo. Evo dalje živimo, radimo, ali u strogo poštovanje jedni prema drugima. Da prestanemo više sa ljaganjem, sa opankavanjem, sa ne znam ti raznoraznim smicalicama jedni drugima, da poturamo. Najlakše je da nas čoveka spotaknuti. Jer mi već idemo, teturamo se. Još ako ga spotaknuješ, on ode nizbrdo. A mnogo je teško ruku Boga mi pruži da ga podigneš. Još ako je neki potežak, dobro, ja 60 kila, mene nije problem. Malo šale. Eto, poručio bi svim našim sugrađanima dosta više podela. Dosta nam je podela, mislim, stvarno, na ove, na one, na izdajnike, na patriote, a šta, videli smo, jedni su bili izdajnici, pa su postali patriote, oni su bili patriote, postali izdajnici, samo presvučeš dres i ideš u novi klub, ćao, zdravo, žurim, što kažu, tako da, ostao bi na tome, samo da se što više cenimo kao sugrađani, da jedni druge uvažavamo, da ne gledamo ko je šta završio, da li je fakultet ili nije, ili je doktor, ili je dobro, doktor, ti si doktor, zato te zovu doktorom. Ja sam, učio si školu, ja sam trgovac, nisam učio školu. Moraju neke stvari da, predsednik opštine, dobro, predsednik opštine, ok, narod izglasao, ti si tu, ja sam obični građanin. Hoću da kažem, imaju te neke barijere kad kažu, pa dobro, a ko je, pa dobro, policajac, šta? Ali smo prije svega svi ljudi. Upravo to, znači, kakve veze ima što je on policajac?
čovek radi, završio školu, to jest, pusti čoveka, nek radi svoj posao. Pa on doktor, pa dobro, doktor, ja čekam na red. Zakažem pregled, pa čekam, pa se ponekad i ne pojavi. Zakazam pregled za mesec, nije se pojavio, pa šta ćeš, idemo dalje. Ali za to, kad kažu, pa šta sam, ja sam građanin, trgovac, poštujem, ja te poštujem. Znači, samo je to, što kažete malo pre, da smo ljudi prvo. Ali ostalo ćemo biti. Budeš doktor, pa odeš u penziju, pa nisi više ništa. Tako, eto. Hvala vam puno. Hvala vama na pozivu. Mnogo mi je drago što smo razgovarali. Mnogo mi je drago što sam vas ovako više upoznala. Sad su mi jasnije mnoge stvari i mnogi oni komentari o kojima ste prije govorili o tome kako ljudi koji su poznavali vašeg sina govore o njemu. Sad mi je jasnija ta slika. Ne bi vaši sinovi i vaša ćerka koju također imate, ne bi bili oni slobodni i svesni i savesni i otvoreni da nemaju vas i vaša supruga koja je također isto slobodna i koji, vi koji ste, na, što bi rekli, naši na pravom putu, ne bi bili ono što su oni da vi takvi niste. Pa, trudimo se što se tiče pravog puta, stvarno. E sad, sve u određenim mogućnostima. Ali ste poručili osnovne stvari. Da, poručili ste osnovne stvari. I ono što je zaista najpotrebnije, ne samo našoj zajednici, već svakoj zajednici na ovom svijetu. I za to vam puno hvala. Hvala i vama na pozivu. Još jednom hvala i vašim slušalcima i gledalcima koji će ovo, koji gledaju, koji će gledati ili slušaju i slušati. Mislim da sam odgovorio na svako pitanje. Da li je javno zadovoljno odgovorom ili nije, to ne znam. To ja samo da završim. Ovo je moj lični stav. Znači, ovo nije stav, znači, samo sam večeras govorio u svoje lično ime. Znači, ako sam, a jesam u više navrata, spomenuo i porodicu Mavrić i Skarep, znači, večeras sam govorio u svoje lično ime, a mislim da i oni ne bi imali nešto ovome da zamere što sam ja večeras ovo sve kod vas ovde izneo, tako da ako nešto imaju, ono što kažemo, ili nek mi halal ili nek me pozovu, ja ću sve ovo demantovat večeras što se tiče njih, znači prihvatit ću samo da je ovo moja lično, u ime mojeg slučaja da sam ovo večeras sve govorio. Hvala vam još jednom. Hvala. Dragi prijatelji, hvala i vama što ste i večeras bili uz Takt. Hvala vam što ste bili u još jednom kontaktu. Ja ću vas zamoliti isto ono što je moj večerašnji gost rekao u toku emisije, da bar na trenutak zamislite da ste u toj situaciji koja je izuzetno teška. I dajte sebi odgovor šta biste uradili. Prijatno večer.